Luda za tobom, da, luda tako za nešto, tobom ta priča, ali mislim da je najzapeženije prošla Nada Topčenić. Jeste, zato što je imali, potpuno neočekivano. Apsolutno, imali evropsko prvenstvo u fudbalu, videli smo da su naši fudbaleri u slačionici slušali tu pesmu, da su se čekirali na Instagramu sa pesmom Jutro je. I neverovatno je to, stalno komentarišem sa Nadom kad je ona meni poslala pitanje zbog čega mene toliko koleginice ne vole. Ja sam rekao zato što gde god da si na kom god događaju, budu te tvoje koleginice koje vrte jednu istu priču 30 godina, imaju hitove, to je neosporno, ali Nada dođe, Nada ispriča svoju priču i to medijima bude interesantno.